Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas radimo First Impressions za ova dva pudera, točnije za ovaj jedan puder, imam dve nijanse. U pitanju je Catrice HD Liquid Coverage Foundation koji traje 24 časa, ima matirajući efekat i izgleda kao druga koža. Tako da ovaj puder danas testiramo, dosta ste me pitali za njega, nisam ga nikad isprobala, tako da danas ću vam snimati update, vodit ću vas vjerojatno sa sobom kroz ove moje dnevne obaveze i usput ću vam snimati vjerojatno update-e ili ću vam snimiti samo jedan update na kraju, završni, pre nego što skinem šminku, vidjet ću već kako me dan ponese. Također ću isprobati ovaj njihov primer, pretpostavljam da idu lepo u kombinaciji zajedno. U pitanju je Prime and Fine, Pore Refining Anti-Shine Base, matirajući, long lasting, oil free. Tako da, eto, stavit ću na jednu polovinu lica, neka bude na desnu stranu. Počinjemo odmah, pošto nemam mnogo vremena. Uzela sam možda i previše, baš onako bele boje i imate osjećaj kao da nanosite neki losion. Tako da baš je onako, kako bih rekla, zagladi lepo kožu. Sad ćemo da vidimo već da li popuni pore, da li matira, to ćemo već vidjeti u toku dana, ali čini mi se da kad se osuši, da će se osušiti onaj lepljiv malo efekat, što u posljednje vreme stvarno svi vole. Ja onako, tako da vidjet ćemo kako će se to odraziti na moju kombinovanu kožu. Dakle, nanijela sam primer na desnu stranu lica, onako već postaje lepljivo, tako da pretpostavljam da je to znak da možemo da pređemo na puder. Imam ovde dve nijanse, pošto sam trenutno malo pocrnela, uzela sam 0.30 Sand Beige i 0.40 Warm Beige, tako da krenut ćemo sa svetlijom. Ovo sigurno treba dosta da se promućka, tako mi deluje bar. Ovde nikakvo uputstvo ne piše, tačnije piše, ali ne može da se pročita od ove naše nalepnice. Naravno da su zalepili preko engleskog jezika, kao da ću prerazumeti nemački ili šta već. Kaže da ima potpunu pokrivnu moć, ali da ne izgleda kao maska. Tako da na ovu pipeticu dobijate 30 ml proizvoda, što je standardno za puder. Pritisnete pumpicu, izvučete i sad ćemo staviti na ruku. Dosta je onako vodenkast, nijansa će mi ova biti možda malo svetlija, tako da ćemo dodati i jednu pumpicu ove tamnije nijanse. Dobro da sam uzela dve. Pretpostavila sam da mi neće odgovarati. Verovatno bi sama tamna bila ok, ali hajde pomešat ćemo ih. Na desnoj strani lica ću koristiti četkicu, buffing četkicu. Ovo je Real Techniques Sculpting Brush, znači svetla je. Nema veze, izblendat ćemo ga. Pošto je ovo ipak presvetlo, krenut ćemo iz početka. Skinula sam puder sa lica zato što je bio previše svetao. Nanosimo opet primer na istu stranu. Uzimam samo tamniju nijansu 0.40 i lagano utrljavam sa četkicom. Ovoga puta sam uzela Morphe M439. Odmah što primećujem jeste da ima stvarno finu pokrivnu moć. Jako lako se blenda i nanosi, znači nikad ništa brže nisam nanela u svom životu. I mnogo malo proizvoda je potrebno. Ja sam preterala sa prvim nanošenjem, baš sam onako previše stavila, tako da svakako je dobro što sam krenula iz početka. Da, ova nijansa je ok. Ova nijansa mi odgovara. Naravno, ovde će biti malo svetlije, zato što ovde uvek najviše pocrnite na čelu, zato se bronzer i dodaje posle tu, da bi izimitirali tu prirodnu preplanulost. Jako finu pokrivnu moć ima, uopšte se ne vidi na koži, to mi se dopada. Sa četkicom se jako lepo naneo. Sad ćemo da dodamo još malo da vidimo kako će da se dogradi, pošto se brzo suši. Možete odmah da nadograđujete. Mogu vam reći da ima baš dobru srednju pokrivnu moć, nije puna pokrivna moć, ali možete nadograditi sa recimo 2 potpuna sloja. Tako da sa četkicom se super nanosi. Sad ćemo da pređemo na Beauty Blender.
na ovu stranu u startu nanosim više proizvoda zato što znam da Beauty Blender pokupi mnogo više. Tako da odmah krećemo sa malo većom količinom. Koristim originalni Beauty Blender i utiskujem u kožu. Sa Beauty Blenderom se takođe baš onako predivno blenda. Uopšte vam nije potrebno previše truda. Ima malo onako svežiji efekat nego sa četkicom, što je logično. Predivno se naneo i sa Beauty Blenderom i sa četkom. Sa Beauty Blenderom malo manje pokrivna moć, ali sad ćemo da probamo još malkice da nadogradimo. I obavezno ću ga malo spustiti i na vrat. Mogu vam reći da dobijete isti finiš i sa četkicom i sa Beauty Blenderom. Stvarno izgleda predivno na koži. Mislim, vidi se ipak da imate malo pudera ako želite ipak taj full coverage efekat. Ipak se vidi da imate puder, ali nije ništa što je ono sad cakey ili prosto previše onako masno ili kao maska. Malo je možda ovde popunio, ali generalno mi puder lepše izgleda na ovoj ovde strani. Možda se ja varam, ali trenutno je takva situacija. Vidjet ćemo kako će se držati u toku dana obe strane, pa ćemo proceniti na taj način. Sada ću da završim ostatak šminke, pa se onda vraćam. I završila sam ceo make-up. Evo kako to izgleda na kraju. Puder izgleda brutalno. Stvarno ja sam oduševljena. Izgleda airbrush, izgleda isfotoshopirano. Tako da vidi se definitivno da ima pudera, ali to je nešto što meni potpuno ne smeta. Što mi uopšte ne smeta. Ništa, ja odoh da završavam svoje dnevne obaveze, pa ću vas usput obavestiti kako napreduje puder. Zašto nisi znao? Za ovo. Za ovo. Idemo da pokupimo kola sa pranja. Evo, ovako ću. Dobro. Ljudi, imam problem. Fuj! Idemo po kola da pokupimo sa pranja. I imam problem jedan, treba mi vaša pomoć. Svi vi, koliko vas ima, verujem da vas ima jako malo, koji imate veliko stopalo. Znači, broj 42. Ali pravi broj, ne, 40, pravi 41 ili 42. Ne mogu da nađem ništa otvoreno za leto, za noge da obujem. Znači, ništa ne mogu da kupim. Krenula sam od Deichmanna, znači ono od najjeftinijeg, najpovoljnijeg, pa nadalje. Nema ništa. Ja stvarno više ne znam šta da radim. Tako da ako neko od vas ima rešenje mog problema, molim vas pišite dole u komentarima jer stvarno... Seci patike. Da sećam patike. Zato što stvarno ja više ne mogu ono da... Poludeću. Inače puder sadrži strava. Nema razlike između strane sa primerom i bez. Tako da, eto, idemo, nadam se su gotova su kolca. Idemo da platimo. To je to. I evo me sa novim updateom, trenutno je pola 8, znači puder mi je na licu oko 6,5 sati. I sad ćemo da vidimo kako se drži. Ako nisam napomenula, setovala sam ga sa ovim Catrice Prime and Fine Mattifying Powder, vodootporni, transparentni i tako dalje. Uradila sam takođe i flash test i malo ima flashbacka, ali je sasvim moguće da je i do ovog pudera u prahu. Zaboravila sam da uradim pre, tako da... Ali nema veze, uradit ćemo to nekom drugom prilikom, pa ću vas obavestiti u infoboksu. Što se tiče samog pudera, umastila sam se, nisam mnogo. Ću da vas zoomiram možda najbolje tako. Znači, vidi se na ovoj mojoj te zoni, tačnije zoni oko nosa, da su pore onako već tu masne, da se polako tu puder skuplja i uvlači. Brada je super, tu ima malo highlightera, tako da ovo je okej, nije ništa malo možda lepljivo kad pipnem. Ovo ovde je highlighter, ovo ovde je mast. Takođe je ovo ovde mast, ovo je highlighter, ovde ima malo highlightera, ali vidim već da je možda i malo počelo se masti. Nos blago je krenuo da se raspada. Nadam se da sada možete da vidite.
kako izgleda moj nos. Znači, stvarno, umastila sam se dosta. Vratila sam osvjetljenje sad u normalu. Nije ništa to sad toliko strašno, mislim, vidi se prosto da sam se umastila, ali mislim da i dalje mogu da izdržim bez matiranja. Tako da, eto, neka ostane sad ovako, vidjet ćemo na kraju dana kako će se držati. Ne znam zašto mi se blic uključio, ali tamo da iskoristimo da pogledamo kako se puder drži. Masna sam i dalje tu, šta da se radi. Ali eto, krenuli smo. Sada je, ne znam koliko sati, već je 9:30 skoro, 9:30 počinje film. Ja sam se obukla. Dole starkice, naravno. Farmerkice, bela obična Zara Basic majica i Zara, šta je ovo, sako neki i moja nova omiljena torba, također Zara. Ne znam, postala sam opsednuta Zarom u posljednje vreme. Evo kako to sve izgleda. Zanemarit ćemo nered u kući, ali eto, idemo malo da odmorimo i da uživamo. Javljam vam se kad se vratimo. Ja bi rekla da je ođe. Mislim da bi dobro rekla. Ne, pogrešila sam. I upravo nam se završio film, tako da sela sam u kola, idem kući. Opala, jezda me neka prošla. Gledali smo, kako se zove film? Ludilo devojačke večeri, tako nešto. Okej film, nije nešto sad što bih ono kao baš preporučila i obavezno gledajte. Tako da generalno okej film, ništa posebno. Ne mogu da se vežem. Umorila sam se, zadihala sam se jer sam išla brzo ka kolima, tako da ništa, to je to, idemo kući pa javljam vam se onda sa finalnim updateom i mojim celokupnim utiskom o ovom puderu. I dobro večer, posljednji put za danas, trenutno je 10 do 12, što znači da je puder na mom licu stajao nekih 11 sati, hajde tako da kažemo. Da pogledamo sada situaciju izbliza, zoomirat ću vas. Pa mogu vam reći da se puder poprilično dobro održao na mom licu. Karmin je nestao, kokice, Coca-Cola, bioskop, apsolutno jasno i pritom ovo je NYX-ov neki soft matte koji generalno se ne zadržava na mojim usnama, jela ne jela. Što se tiče samog pudera, znači sve je super sem te zone. Ja mislim da je to možda i do primera, da, što se tiče primera, stvarno ništa nije uradio. Čak mi ova strana, gde sam nanela primer, desna, deluje malo masnije i malo proširenije pore deluju nego na ovoj ovde strani, ali tako da generalno primer mislim da nije nešto što je ok za moju kožu. Što se tiče ostatka lica, super izgleda puder. Rumenilo, bronzer, highlighter, sve je na svom mestu. S tim što kad bih koristila ovaj puder sljedeći put, morala bih da stavim neki primer koji će me malo više matirati. Ja se nisam ni u jednom trenutku matirala usput, znači nisam popravljala šminku. Sad ćemo probati isto sa ovim Catrice Prime and Fine transparentnim puderom i samo ću da utapkam oko nosa. Jako malu količinu. Ova popravka je sasvim ok, ja sad ne znam koliko bi još to trajalo, pošto ću svakako sada skinuti šminku, ali generalno možete da se rešite viška masnoće sa blotovanjem ili ovako popravkom baš nekom. Generalno morate, ukoliko imate masnu ili kombinovanu kožu, morate koristiti neki primer koji će vam popuniti pore i koji će vam matirati kožu. Evo kako izgleda sličica. Znači, vidi se mali flashback, ali ja mislim da je to pre do ovog pudera sa kojim sam setovala. Ne bi trebalo da je do samog tečnog pudera, zato što i kaže da je HD, što znači da je namenjen baš za fotografiju i za kameru. Baš mi se dopada puder, super se drži na koži, uz neki dobar primer, može da bude stvarno odlična varijanta. Moja nijansa, još jednom da napomenem, je 0,40 trenutno i to je jedina, onako da kažem, stvar koja mi se možda i nije baš dopala. Imaju samo 4 nijanse, koliko sam shvatila, kod nas bar u drogerijama, u DM-u, i ovo je najtamnije. Tako da ukoliko dosta pocrnite, mislim da vam neće odgovarati ova nijansa, a da li postoji tamnija, čini mi se da ne. Ukoliko grešim, molim vas pišite mi dole u komentarima.
K3 stečni puder 920 dinara, 919. Tako da mislim da je i cena skroz ok, dobijete 30 ml, nije vam potrebno previše proizvoda, super se nanosi sa četkom i sa beauty blenderom uz neki dobar matirajući i primer za popunjavanje pora, odličan, dugotrajan, stvarno sve preporuke, nećete pogrešiti. To bi bilo sve za danas. Ukoliko imate vi neki predlog za neki od narednih ovako videa, ako želite da istestiram neki drugi puder, pišite mi dole u komentarima kako bih videla koji vas najviše interesuje, pa u budućnosti da mogu da snimim i to. Nadam se da ste uživali u ovako malo drugačijem videu. Ukoliko jeste, vi onda lajkujte ovaj video, pretplatite se na moj YouTube kanal tako što ćete kliknuti na ovaj ovde kružić i ukoliko niste pogledali neki od mojih prethodnih videa koje ću vam izlistati ovde, možete to da uradite tako što ćete kliknuti na neki od njih. Hvala vam puno svima na gledanju, ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Ćao vas!